kada počinje sajam, kako ste se pripremili? Verovatno već sada ima dosta onih koji se prijavljuju na ovaj sajam. Tako je. Sa velikim zadovoljstvom najavljujemo naš drugi poljoprivredni sajam koji će se održati u Jaši 30. septembra u vremenskom intervalu od 10 do 17 časova. Vođeni lepim iskustvom od prošle godine smo okupili preko 70 izlagača iz poljoprivrednog sektora, tako da ove godine nastavljamo i spremamo se da se još u boljem svetlu prikažemo. U toku je još prijavljivanje? U toku je prijavljivanje. Možete, naravno, zainteresovani se mogu prijaviti. Učešće je bez kotizacije. Mi smo, eto, dobri domaćini i, eto, želimo da napravimo jedan prijatni poslovni ambijent našim, eto, izlagačima. I na samom početku da kažemo da su to izlagači, dakle, od onih sa mehanizacijom, sa semenskom proizvodnjom, sa zaštitarima, dakle ima puno štandova gde se ima šta videti i praktično. Posetioci će baš da imaju, da vide bogat, da kažem, taj poljoprivredni sektor. Mogu da vide poljoprivredne proizvode, opremu, mašine, mehanizaciju, zatim pčelari će izložiti svoje proizvode od meda i pčelarsku opremu. Takođe, bit će interesantno što će se prezentovati i banke sa svojim kreditnim linijama, osiguravajuće kuće, dolazi nam Razvojni fond Vojvodine. Takođe, zemljoradničke zadruge opštine Sečen će nastupati zajedno na ovom sajmu. Zatim, poljoprivredna gazdinstva sa svojim proizvodima, a ja bi isto izdvojila segment koji će sigurno biti zanimljiv za posetioce, a to su stari zanati i domaća radinost. Jedan segment će biti da će udruženja žena prezentovati svoje rukotvorine, dobre specijalitete naše kraja, a tim segmentom smo želeli da pokažemo i da akcentujemo taj ženski preduzetnički duh. Jer su žene na selu stup pre svega porodice i ta poljoprivredna gazdinstva sigurno ne bi mogla da budu to što jesu bez njih. Tako da one svojim radom i trudom rade dosta i čine za dobrobit malih ruralnih sredina. Evo, Mile, tebi hvala što si našao vremena između nekih poslova na njivi da dođeš u naš studio i da kažemo reč dve o tom događaju. Znam da dosta polažeš na to, da je to izuzetno značajno da se tog dana veliki broj i poljoprivrednika i građana jednostavno nađu u Jaši Tomić, da se nađu na granici. Jeste, kao što ste rekli, značajno je iz više razloga. Osnovni razlog što će na tom sajmu da vide novitete u novoj mehanizaciji savremenoj, bez koje ne može da se poljoprivrednik nada nekoj uspešnoj proizvodnji, jer sa dobrom mehanizacijom je sigurno rezultat izvestan. Međutim, prošle godine je sajam bio, kao što ste i čuli, jako lep, jako dobar. Mi očekujemo ove godine da će da bude više izlagača, da će još više da ima šta da se vidi, a pored mehanizacije, čuli ste da će da dođu semenske kuće, zaštitarske kuće, osiguravajuće kuće, a to su te kuće koje nama treba da daju savete šta, kako da radimo da bi bili uspešni u našoj branši.